Svaka sličnost sa stvarnošću je verovatno namerna. Prema mišljenju Ministarstva mentalnog zdravlja, emisija koja se prikazuje ocenjena je kao rizična. Baba? Dobro, Dragiša, šta je ovo, kakva je ovo ludnica? Šta radite u p***ku materinu? Šta ti je ona tamo? Pa to mi sa fakulteta, drugarica, baba, otkud ti? Kakav sa fakulteta? Pa šta ćeš ovde? Dragiša, celu noć nisam spavala, dete. Pa kako ću da idem za bosansku krupu? Šta da radim, kako? Pa ja sam mislio da si otišla, baba. Niste trebali u ovoj kući da radite ništa. Evo, bako. Šta me gledaš? Evo, bako. Bako. Jesam ti nepoznata? Bako. Za minut... Evo, sad ćemo. Marš od mene. Ja lepo ti kažem da se odmah povukla, da si izašla iz moje kuće, inače ako ti dođem opet, smrvit ću te. A ja ću s tobom imati druge pregovore, to znaj. Nećeš ti mene ludijati ili idi tamo... Dobro, bako. Nisam znao da si tu. Tamo u švalera idi pa se švaleriši, ali ovde nećeš. Dobro. Jesi razumeo, Dragiša? Jesam. Neću. Više. Izvini. Nemo da se slučajno povratim ja opet. Jesi me čuo, gledaj mi u oči. Kraj je s tobom. Iako si mi unuk, koji ćeš mi krasni onaj. Kad si takav. Dobro, bako. Ti mala ustaj natrag. Izvini, mislio sam da... Ćao.